Ovo se jako svidelo ljudima u toj organizaciji koja brine o nastavi nemačkog jezika van Nemačke. Ovaj časopis izlazi u 43.000 primeraka i mi smo tu udarna tema broja. Dakle, s obzirom na način na koji se kod nas radi ta bilingvalna nastava, mi smo bili gosti. Ja moram da kažem da nisam srela na celom tom sajmu, a to je najveći sajam obrazovanja u svetu. Nisam srela ni jedan materijal koji bi bio približno takav kakav se radi kod nas. Mi smo zapravo stvarno jedan vek ispred, verovali ili ne. Jako smo ponosni na to. Dobili smo priznanje i Hitačija koji pravi bele table, one interaktivne i organizacije CFT Nemačke i Didakte, dakle te organizacije obrazovne koje i radi ovaj sajam. I dobit ćemo kao donaciju od Nemačke 200.000 evra da nastavimo taj projekat, da se urade animirani filmovi za prvi razred i za drugi razred, jer nam ova generacija sljedeće godine nastavlja drugi razred. Recite mi, čija je to bila ideja? Da li je ideja naše lokalne samouprave bila da se naprave te didaktičke table? Jeste. I ono što je impresioniralo i nemačkog ambasadora Wolframa Maasa, mi smo prva u svetu lokalna samouprava koja je tražila bilingvalnu nastavu na nemačkom i zato je to izazvalo opšte simpatije i veliku pažnju Nemačke i oni nastavljaju da nam pomažu čak i ovako materijalno kroz table, kroz nameštaj kojim opremaju školu 10. oktobar, a evo sada i kroz te didaktičke materijale. Da li su te table već počele da se koriste u osnovnoj školi 10. oktobar ili će tek početi? Kod nas se koriste. Ovo je detalj sa časa. Ovo je lik koji je zaživeo na našoj interaktivnoj tabli. I ja se nadam da ćemo tamo negde u aprilu mesecu napraviti još jedan javni čas da vidite kako deca sa tim komuniciraju. Čak to imamo i na našem, ja mislim, infobloku. Fotonino je stavio i videoklip o tom javnom času i o načinu rada.